Monika, joj, što je bilo super u školi. Da, bilo je, aha. Bilo je. A znaš šta? Šta? Joj, moram da ti kažem da sam ja bila najlepša devojčica u školi. Zaista? Da, najlepša. A otkud ti to tako sigurno znaš? Pa eto, javila sam se učiteljici onako kako smo učili kod kuće. Dobar dan. Aha. A ona se nasmešila, pomilovala mi je kosu i rekla: Dobar dan, lepotice. Sad razumem. A sad moram da te razočaram. Zašto? Zato što je učiteljica bila samo ljubazna i zadovoljna što si se lepo javila. Možda si ti bila najlepša devojčica u školi, a možda i nisi. Pa kakva sam onda bila? Razmažena. Kad idemo u školu, bitno je da smo čisti, uredni, lepo očešljani, jer tamo je najmanje važno ko je najlepši. Važno je. Nije. U školi je mnogo bitnije biti pametan. Što si pametnija, to bolje. Ali mnogo je lakše biti lep nego pametan. To ni lepota je stvar ukusa. Nije sve i nije svako svakome isto lep, znaš. Lepotu nam daruje priroda. Da. Ali našu pamet mi razvijamo onako kako želimo. Kako se to razvija pamet? Pa učenjem, Toni. Samo učenjem, da. I vežbanjem. Da. Ja i dalje mislim da je lakše biti lep. Joj, dobro. Onda budi lepa i glupava. Mislim, ja ne želim da budem takva. Ja želim da budem lepa i pametna. Eto. Joj. Dobro. A šta treba da radiš da budeš pametna? A ne samo lepa, naravno. Treba da učim. Eto, vidiš. Dobro. Idem da učim. I samo da znaš, do kraja škole ja ću biti najpametnija na svetu. Znaš, najpametnija. Aha. Da, i zdravo. I to čudo da vidimo.